se iz kuhinje priprema se nešto značajno i lepo. Pa idemo ovako uživo malo. Hajmo. Četu poručuju pesme, javite se u 20 časova Eka Fana, idemo dalje šefe, može dalje. Još jedna pesmica odavde, a u 8 krećemo Eka Fana. Tako je. Ajde sam. Idemo. I jao! Ja volim, kažu da sam ja volim.
primi 20 časova e-kafana. Link je tu okačen. Sve tu, samo dođite. Naš dragi Cveja, naša Anči, orkestar Panorama, bit će ludo i nezaborno. Tu je naš Bora, ritam sekcija, Vlada, razbijači. Stigli specijalno zbog večerašnje emisije. Odlično. 20 časova.